ispred naše koalicije ZUM, ispred zaposlenih radnika u televiziji Vranje, u svoje lično ime, pridružujem se osudi incidenta ukoliko ga je stvarno bilo. Ja želim da verujem Dragani Solomon, koja je takođe dobila informaciju po prijavi nekoga da je bilo nekog incidenta, i apelujemo i insistiramo na sve državne organe da u ovom slučaju utvrde istinu, i ona je itekako bitna zbog daljeg sudbine informisanja i lokalnih i regionalnih medija. Incident se izgleda desio samo iskonstruisan u glavama nekih ljudi, ako potvrda toga je da se odmah nakon rasprave pojedini iz nezavisnog udruženja novinara pozvali sve svoje istomišljenike da u medija centru sednu i da naprave saopštenje o nekom incidentu. Da je incidenta zaista bilo, zabeležili bi sve kamere, niko od prisutnih nije vidio incident. Međutim, sve ono što se desilo nakon toga, saopštenja, pogotovo izveštavanja nekih takozvanih nezavisnih medija koji su incidentu izveštavali, a da nisu ni bili prisutni u sali, govori o tome ukoliko ovakav zakon bude usvojen, šta nam je sudbina i kako nam informisanje predstoji. Tabloidno i naručeno informisanje. Zapravo i sa svega se i dalje, tvrdim, krije interes jedne interesne grupe koja želi da ovlada medijskom scenom Srbije time što će naš legitimne, regionalne, javne preduzeća iz oblasti informisanja da skinu sa budžeta, da preko projektnog finansiranja zahvate dobar deo nemalog kolača koji se nalazi u regionalnim i lokalnim medijima, a da u drugoj fazi, kroz takozvanu dozvoljenu koncentraciju u medijima, postanu suvlasnici, odnosno vlasnici lokalnih regionalnih medija i da time ovladaju celim medijskim prostorom Srbije. Ukoliko država Srbije to dozvoli, ukoliko je to njen interes, neka nam se kaže da se mi povučemo i da u takvoj lakardi više ne učestvujemo.